Jedna lepa ideja bivše predsjednice Slovačkog kulturno-umetničkog društva Jednota Blaženke Đerčan, nastala pre 4 godine, je nastavila da živi i uveseljava i decu i njihove roditelje, a i ostalu publiku koja je sinoć došla da uživa na koncertu Kad ja zapevam. Sala Slovačkog doma bila je ispunjena do zadnjeg mesta, što govori o velikoj zainteresovanosti za negovanje tradicije slovačke narodne pesme, posebno kad u tome učestvuju deca. Festival je svečano otvorio dr. Juraj Suđi. Ovo je četvrta godina kako SKUD Jednota organizuje ovaj festival sa namjerom upravo to da malu decu, dakle već od malih nogu, učimo kako bi sticali iskustvo za kasnije festivale gde se u pevanju probavaju stariji, naravno. Veliko interesovanje ovde među našom šidskom decom, mogu reći. Imamo grupu od nekih 20-25 dece i zaista je pomalo teško izazov izabrati baš one najbolje koji će predstavljati naše društvo i mogu reći da su i prilično talentovani, imaju deca i sluha, vole da pevaju, što je najvažnije. Ove godine izabrala sam troje malih, kažem malih, uslovno rečeno, naravno Hana Ćosić je najmlađa, 5 godina, zatim nešto malo stariji Luka Valent i Stefan Trkulja, koji je već prilično iskusan u pevanju, bio i na drugim festivalima, sem ovoga. Pesme koje pevaju su uglavnom one koje je pripremio orkestrik iz Selenča. I ove godine, kao i u prethodne tri, decu pevače su pratila deca iz orkestra Orkestrić iz Selenče pod upravom profesora doktora Juraja Suđija, koji broji od 20 do 25 članova uzrasta od prvog razreda osnovne škole pa sve do odraslih. U zadnjih nekoliko godina ovaj orkestar se može pohvaliti izuzetnim rezultatima, a neguje i veoma širok repertoar, što su sinoć i dokazali mini koncertom na samom početku festivala. Prošle godine smo bili laureati republičkog takmičenja u Lazarevcu, imali smo 100 bodova. Drago mi je da deca vole da dolaze na probe, često imamo probe, imamo dva put nedeljno, sredom i subotom. Probe traju sad i po vremena, tu se i uči i zabavljamo se, ponekad se srećemo i da organizujemo neke rođendane, imendane, tu se malo častimo, onda druži se sama deca, tako da to je vezivno tkivo. A ova gostovanja i ova saradnja sa KUD-om u Šidu je, eto vidite, četvrta godina već i drago mi je da nas pozivaju da im sviramo. Specifičnost ovog festivala jeste ta što deca sviraju, a i na tome baziramo stvari našu saradnju. Na sinoćnom festivalu, koji je bio revijalnog karaktera, učestvovala su deca uzrasta od 5 do 15 godina iz Luga, Boljevaca, Stare Pazove, Iloka, Erdevika, Bingule i Šida. Zovem se Hana, imam 5 godina, na leto ću 6. Ko te Hana ovako lepo obuka u narodnu nošnju? Mama. Mama, je li ideš ti na folklor? Idem. Šta ćeš danas pevati? Još će se on javiti. A ko te je vežbao tu pesmu da pevaš? Tataš. A ko ti je izabrao pesmu? Ja. A ili ti se sviđa? Da. Ili pevaš i kod kuće? Pa malo vešto. A šta očekuješ od ovog takmičenja? Jel očekuješ nešto? Da budem pevačica. Luka Valent, imam 8 godina. Luka, ti ideš u školu, u koju? Idem u osnovnu školu u Branko Radičević. Jesi drugi razred, jel? Da. Drugi. Šta ćeš danas pevati? Predodver Mihalu Suha. A ko te vežbao tu pesmu? Nataša Kolar. A reci mi, da li si ti tu pesmu izabrao sam ili uz pomoć Natašinu? Pa, malo mi je Nataša pomogla. A da li ti se ta pesma sviđa, pa je možda pevaš i kod kuće, pevušiš je sam? Pa sviđa mi se, nekad je malo pevušim sam. Šta ti očekuješ od ovog nastupa? Pa, da ću da budem dobar i to je to. Bila je ovo lepa prilika da se deca slovačke nacionalne zajednice iz različitih mesta gde žive Slovaci međusobno upoznaju, druže i neguju svoju kulturu.